Dobro veče, dragi gledalci. Kao što znate, za vas uvek pripremim specifičnog gosta. Ovaj put ćete imati priliku da upoznate koliko zapravo reality utiče na stvarni život. Ono što se dešava u realitiju je ništa naspram onoga što se desi posle realitija. Ja sam ispratio šta je moja gošća sve pričala, a vi ste pratili njen život pred kamerama. Sada ćemo da čujemo šta se to sve izdešavalo posle realitija i šta je uopšte bilo pre realitija, da bi mogli da je upoznamo potpuno. Sada ću da vam predstavim sa nama večeras Aleksandra Nikolić, naravno ne ona koji ljudi vjerojatno misle Aleksandra Nikolić, iako je bilo čudno najaviti uopšte ime i prezime. Jesi dobro? Dobro, super. Znaš kako, kada sam krenuo da istražujem i sad, ja sam mahinalno ukucam Aleksandra Nikolić. Izađe mi i Aleksandra Nikolić. Gledam, brate, moguće onda tražili su se pomešali klipovi tvoji, njeni i onda sad nemoguće ali isto ime i prezime i sad zavisi šta će mi. I onda kada sam pogledao jedan video, drugi video, treći video, onda mi sam već YouTube nekako gura, tako da pronašao sam te na internetu. Eto. Kako se oporavljaš sad ti posle realitija? Vidio sam Crna Gora je zagrmela. Sad sam se oporavila. Znači, više se ne oporavljam, sad sam super. Je to 100%? Da. Pa ja se vratila, mislim 100%, ostaće neke posledice. Da, to je neminovno, ali dobro sam, hvala Bogu, sad jesam. Jel imaš nekdo onako kada ideš, eto, bila si u Crnoj Gori, se dešava da neko te pita nešto što se dešavalo u realitiju i da te to, da li odgovaraš na to ili gledaš da eskiviraš? Pa najviše me pitaju vezano za dete, starije gospođe i tako to, ali niko me ne pita šta je bilo. Svi ja divna si, kako si bila dobra, ja kažem čemu, mislim... Pusti me u bit. Da, neka hvale me, mislim, drago mi je, bolje da me vole nego da me ne vole. U suštini stvarno nemam nekih ni gadnih komentara, niti mi pišu ljudi nešto ružno, sve je pozitivno i ovim putem im se zahvaljujem, ali nekad se pitam kad kažu bila si dobra, mislim u čemu, jer stvarno neću da toliko laskam sebi da je bilo sve dobro, nije bilo ništa dobro. Dobro, ali kad pogledaš, ljudi konstantno komentarišu da li je nešto dobro ili ne. Retko ko se ljudi koji komentariše našao u nekom zatvorenom prostoru. Ljudi su za vreme kad je bila pandemija pa su se malo zatvarali, imali su, bio onaj policijski čas, pa nisu mogli jedni sa drugima da izdrže. Kažu da najveći broj razvoda brakova je baš se desio tada zato što se moraš i da živiš s nekim, gde se ljudi izbjegavaju, ja ću na kafu, ona će s drugaricama, on će s drugom i onda ti nekako vidiš se na kratko. Lako je pričati Dejana sa strane, ja uvek kažem, ako neko ima nešto loše da prokomentariše, ja kažem uđi pa probaj. Jednostavno nije izgovor, zaista je tamo drugačiji život. Nije to realan život. Ja sam bila ja i opet kažem, ti ljudi koji mene gotive, to su ljudi koji su mene zavolili kao čoveka. I to sam stvarno zahvalna da je neko video da opet ja nisam toliko loša kao moja dela možda i sve to što se izdešavalo. Tako da, šta da ti kažem, kad se znaš, jel? Da, Boga, bila je borba. Bila je borba, da. Ali ljudi imaju jedan problem. Kada prate reality, ja bi ovako, ja bi onako. Ja kažem, reality je posebno tamo kao da neko... kao da je izvor negativne energije cijelog sveta tu. To je središte se i tu ljudi dobiju dimenziju. Lako je tuđim koprive mlatiti, da se, mislim moram tako da kažem, jer ne možeš ti kad čovjek nešto ne prođe, ne može da ni da shvati ovo drugoga, ni, znaš, i onda idu te predrasude, meni to smešno, iskreno ja se ne vređam na to, ako neko ima nešto mi kaže, ja to poštujem, ali niko mi ništa ne kaže, znaš. Niko ništa, da. Svi ćute, što kažem, meni dobro, svi ćute kad ja prođem, to je okej. Ali pogled uvek, znaš, uvek ostane pogled. Jeste, ali stvarno, vidi, znaš kako sad gledam, prije sam jako bila loša i što mi je to trebalo, nisam trebala, a sad kada je prošlo vrijeme, kažem da je to jedno veliko iskustvo i ja sam ponosna što sam ja to preživjela, eto tako, ja to gledam. Jel to tešiš sebe? Ne, ili... volim ja izazove, volim život, da nešto prođem, da proživim, da znam zašto sam živjela. Uvijek sam, sve što sam željela da probam, ja sam probala u životu, tako sam i to preko noći odlučila, što je bilo glupost, ali dobro. Kažem, iskustvo je, ojačaš tamo mnogo. Dobro, otkriješ neku... Da, oslabiš, a onda ojačaš na silom prilike. Znaš, neke stvari koje su ti predoticale, manje te dotiču, jači si nekako. Ili imaš onaj osjećaj da kada ti neko prilazi, kad ti neko pošalje poruku, kad dođeš bilo gde, već možeš da pretpostavljaš po nekom ponašanju ili tom nekom osjećaju da li će izbiti problem, da li će neko da podbode, da li će... Naprimjer, meni se pojavila ta neka intuicija, ja već na prvu loptu, sve mi je jasno od razgovora, ne moram uopšte da sedim duže od minuta. To meni smeta jako kod mene, što sam kao rengen za ljude postala. Mislim, uvijek sam ja negdje bila
ta moja račica dupla kod mene, ono, intuicija i to, ali sad da. I odmah se udaljavam, odmah mi loše, znači ne prilazim, da, bukvalno to. Jel imaš anksioznost od realitija? Pa imam. Sad ne, toliko, retko me uhvati, ali posle dobrih 8-9 meseci sam bila baš ono... Je li bio težak oporavak? Jeste. Pa ono, ne znam kako ti kažem, ali svašta mi je prolazilo kroz glavu i mnogo sam plakala i mislila sam kad idem napolje da će me razapeti na ulici, da će me ono, da će svi da me gađaju jajima, fazon sam bila. I došla napolje, ono niko ništa, svi me ljube, vole i znaš, i to me bio strah, ali od same sebe mi je najgore bilo, šta je u meni. Trebalo mi, mislila sam da se neću oporaviti, ali kažem, imam ja tu snagu neku i čuva me Bog i stvarno sam se oporavila. Znaš, ono čovjek dok ne upozna sebe, a mislim da ne postoji, osim da se nešto baš mora dogoditi i da si negde izolovan 100%, da negde upoznaš sebe, svoje misli, ko si, kakav si, kad nemaš telefon, nemaš ni na kog da se osloniš, onda ti tek sa samim sobom prolaziš tu neku diskusiju koju možda bi svako trebao od nas kao mlađi. Sreća u nesreći kod mene je bila što sam ja inače tip koji je ono surovo iskren i mene briga šta će reći ljudi. Ja čak smatram ono, normalan će reći ono, iskrena je, brate. Ona kaže to što jeste. Ali ja sam shvatila tamo kad sam došla da je iskrenost te košta i da što si iskreniji da te više gaze. Jeste. I nije mi bilo jasno, zapitala sam se ono, o čemu se ovdje radi? Sam ja toliko glupa žena ili jednostavno to je takva ona mašina da meljete. Jeste, sabija. Meljete. Znači, ali dobro. A ni ne znaš. Ni ne znaš, da. U nekom momentu kao, šta sam rekla? Da li sam trebala reći? Da li sam trebala prećutati? Zašto sam to rekla? Ma onda ono kao, ma kojih Da. nek sam im rekla. Onda nekad bi i rekla, a ne smem. A, na primjer, nisam tip koji se plaši. A bila sam u situacijama, već kad su me dobro izgazili, da sam počela da ćutim. I svi su govorili, zašto ne komentarišeš, ti to dobro radiš. Pa što da komentarišem? Ja kad prokomentarišem i na najlepši mogući način skoči 20 ljudi na mene. I onda sam poslednjih par meseci odlučila da ćutim. Što je za mene bilo jako teško. I nije valjda. Uspela si. Da. Imali smo sad baš nikako da crtaju se usta, a ne vredi ono na donju vilicu. Sam sam kako izvala tu moć ima na donju vilicu da pričam. Mogu da pričam i kad su mi zatvorena usta, da. Znaš šta mene zanima? Ko je Aleksandra Nikolić kada se ugase kamere? Pa, jedan teški emotivac, ono, i to je nešto specifično za sebe što mogu reći i što negde me i dosta unazadilo u životu, ali volim pravdu, volim da je sve ispravno, pošteno, da je iskreno, pa makar i najgore. Mada radila sam ja stvari koje nisu bile poštene, ali ja sam platila. Ako sam grešila, i ja sam, kao i svi ljudi, smatram da sam ja svoje dugove isplatila, mislim, Bog zna najbolje da li sam isplatila, ali u suštini ja sam jedno iskreno biće, direktno, otvoreno i sve radim sa emocijom. Eto, to sam. Kako si odrastanje imala? Pa, kako ti kažem, moji su razvali kad sam imala 7 godina, ali ja sam bila jako onako zrelo dete i sve sam to negde prihvatila kao život i tako mi se i plasiralo. Otišla sam s majkom, majka je bila veliki borac, borila se da nama ništa ne fali, bilo je teških momenta, ne mogu reći. Ali ono, zaobilazim to i da pričam negde jer verujem da bi to moju mamu jako pogodilo kada bih ja pričala o tom nekom težem periodu, ali nije mi ništa falilo, ona je uvek stvarno bila tu za nas, tako da preskočim taj deo detinjstva, ono, ali dobro. Pa mislim... Nije nešto sad strašno, bilo jezivo. Svako se bori sa nekim, svojim, kao nije ni traume i neki taj period. Kad su roditelji jako opterećeni životom i snalaženjem, onda negde ne mislite na to kako se deca oćeju, šta on je mali, on ne zna. A deca su stvari, ono, to detinjstvo povlači sve dalje u životu. Da, dete ko sunđer u tom nekom periodu i sve upija. Da, sve. Ali dobro, šta ti kažem, nije bilo nekih, ja uvijek kažem, ima gorih stvari, tako da možda negde i ulepšavam. Ja kad pričam svoju priču, ja mislim da to nije moja priča, ono, kao, znaš, to ljudi ću reći da sam izmislila, ono, kako Bukovski kaže, kad bi rekao svoju istinu, niko mi ne bi verovao, ono, znaš. Da. I dobro, preživelo se, nisu bili gladni, nisu bili žedni. Znaš, razvod kao svaki razvod, ljudi to shvataju kao razvodi se ništa strašno, svaki razvod je razvod cijele porodice, deca pate i spaštaju, roditelji se bore i šta ti kažem. I ja sam se razišla negde pa opet ne osuđujem ni oca ni majku, to je što je.
Jedino što sam stvarno bila prepuštena negde sama sebi od 16. godine, ali tako sam ja birala. I borila se da zaradiš pare. Da, sama sam se nekako otisnula i nekako sam se osjećala, imam roditelje i volim ih i poštujem ih, ali bila sam više onako sama. Da li sam ja takva ili šta se desilo, ne znam, eto. Da se ne bi neko prozvao ili osjećao loše zbog ovoga što ja pričam, ali tako je bilo. Dobro, da, svako od nas je Imala sam ja prošao tu podršku fazu. ako neka frka nešto zove mamu i to, ali nekako sam tako, eto, odrastala samostalno i to je to. A si posle razvoda si ostala u dobrim odnosima sa ocem? Mog deteta? Ne, sa tatom. Da, viđala sam oca normalno, nije bilo tih problema. Pa to. Razdvajanja od roditelja i to nije bilo. Znaš šta se verujem da ljudi uvijek zanima? Kakva je Milosava kao majka? Pa Milosava je bila jako stroga mama. Stvarno? Da, stroga. Ja sam jako puno radila kad sam bila dete. Ona je mene non-stop vukla na pijace. Znači, nije bilo drugi se igraju, ja, ma kakvi, 8 sati kući. Ne daj Bože da me neko zove posle 8, bila je stroga. Ali zahvaljujući njoj sam i preživala ovo. Da. Upravo taj reality. Jer njena snaga, to što ona posjeduje, to sam verovatno negde i ja nasledila, ali ja sam pola. Ali imam maminog i to me negde i spasilo u životu. Eto, baš to. To što me naučila svemu, svačemu, da s ljudima kako šta, ali nije mi se puno isplatilo, ni što su mi rekli, nijedno iskustvo ti ovdje neće pomoći. Tako da mama je stroga bila, ali opet i dobra. Kako da kažem, mekana i stroga. Eto. Dobro, nekako spremila te za život. Jeste. Koliko je bilo teško tebi da sa 16 godina kreneš da radiš, da zarađuješ, da budeš sama? Pa ja sam to jako željela. Tako da nije bilo teško. Željela sam da živim sama i kao da budem svoj gazda i... A šta si radila? Pa radila sam svašta. Prvi posao mi bio u kafiću, posle radila u špediciji, bavila sam se i plesom, o tome su se pričalo, toliko o toj šipci koju nisam, sve sam videla samo šipku, najmanje sam oko šipke igrala, ali ajde. Razne poslove sam radila, znaš svega. Da. Nije bilo nikako kompleksa nekog nečega, snalazila sam se mogla sam da radim mnogo gore radnje u životu, iskreno, i da se ne mučim, da puno zaradim kao što danas se može, ali nisam bila... To nepristojne ponude. Išla sam srcem uvek. I to me najviše koštalo. Možda da nisam išla srcem i da sam te prilike koje sam imala iskoristila, ali džabe nisi taj čovek. Džabe, nemam stomak. Dobro, da, ne radi želudac. A nekad budem kriva, što nisam takva, znaš. Jer mnogo su ljudi iskoristili moje emocije i ono što su znali da ja nisam takva, najviše partneri. Koja je neka poslovna prilika koja ti se možda i ukazala, ali si odbila, bez obzira što si možda mogla da zaradiš neke ozbiljne pare? I imala sam ja i nepristojne ponude koje su stvarno nepristojne ponude. Da rešim ceo život za ceo život, što bi rekli, jel? To neću, mislim, to znaš svi znaju šta to znači. Imala sam za posao u inostranstvu i razne neke, ali eto. Uvek srce, veza, emocija, ljubav. Ljubav, da, zbog ljubavi sve strane. Da. Ti si neko ko je, kada si ušla u reality, ti si nekako obeležila tu kompletnu sezonu, bez obzira na sve što se izdešavalo i doćemo do toga, do realitija. Mene zanima tvoj život pre upoznavanja Milovana. Ti imaš i ćerkicu, ti si se razvela. Da. Ja sam bila u vanbračnoj zajednici, ja i moj bivši partner, mi smo bili najbolji drugari. I bili smo i u nekoj vezi, s vremena na vreme, da kažeš, bili smo i redovno, ajde par meseci, ali to je bio neki odnos specifičan. Drugarski, pola, svašta nešto, razumeš? I bilo su to super i sjajno i na kraju smo nas dvoje se skontali, hteli dete, pošto sam čula da je on pričao, nisam još to videla, ali neko mi je rekao da mi je napravio dete na afteru. To me onako baš uvredilo, jer to nije tako bilo, bile su sasvim normalne okolnosti i to i želja je bila za detetom i sve. Ostala sam trudna, već sam ja znala da to neće valjati baš, ali jako sam želela ja dete isto i on je želeo u tom nekom momentu, međutim tu se nešto predomišljao i kad sam ostala trudna krenuli su problemi. On to nije tako doživeo kao ja. A problemi koje vrste? Pa nije bio ozbiljan za to, kako da kažem, znaš. Ja sam živjela u Novom Sadu, on je iz Sombora i onda on je bio momak koji je voleo da luduje, da izlazi, da... Ja sam se smirila, razumeš?
Dobro, da, trudna. Ja nešto da kažem ništa loše za njega, iskreno, Okay, bit ću direktna, jer on mene tuži odmah. Sve što sam rekla na televiziji za njega, on je za sve tužio mene, tako da ja ne sam bukvalno kažem jednu ružnu reč za njega. Bukvalno moram da biram. Ali eto, mogu da kažem neke stvari da ga ne uvredim, jel? Da. Problemi, manipulacija, pakao, nezainteresovanost za dete, za sve. Mislim. Jel tebi onda upoznavanje sa Milovanom bio beg iz tog nekog života? Ja nisam Milovana, a Milovana ima veze sa, da kažem, mojim prethodnim životom tad. Ja sam otišla od mog bivšeg partnera zbog nekih ozbiljnih stvari. Nisam želela takav život i to nije bio zdrav način života. Eto tako. I otišla sam zbog toga. Nisam otišla zbog drugog muškarca ili što ga nisam voljela u tom momentu, čak sam ga i voljela u tom momentu, ali videla sam da tu nema budućnosti. Milovana sam upoznala posle, ja ne znam, 2 godine posle našeg razilaženja, da. Ja sam Milovana znala znam ga već 20 godina, razumeš? Mi smo bili drugari, da, iz mladosti. I on je bio tako, kad je bio mlad, jurio me i to, ali meni to nije ništa zanimalo. Bio uvek korektan prema meni. Trebala mi je neka usluga, a da me neko neće ucenjivati, usluga za uslugu, znaš, u tom momentu. I setila sam se negde njega i tako sam ga pozvala. Poziv sudbine. Poziv sudbine. Ja sam ga pozvala da mi nešto učini, što njemu neće oduzeti mnogo vremena ili nešto, a meni će puno značiti. On je odmah to teo da mi učini, učinio mi je i tu smo se sreli posle mnogo godina i... Tako se počelo. Tako se počelo. Zato što kompleksna je priča između tebe i njega. Kada si ti negde shvatila da si se zaljubila u oženjenog čoveka? Znaš šta, to je se počelo mislim za mi smo sedeli i pričali o životu, o kome se šta sve i dešavalo, prošle su godine. Moja mala je bila baš bebica, razumeš, i to i pili smo kafu, faktički, i priča o životu. Ne možeš ti sa svakim nas ni razgovarati o svemu. I nas se priča spojila. Međutim, ja sam bila opuštena, ma nema šanse da to nešto se desi ili da potraje. Sve je bilo spontano. A kad se desilo, kontala sam, pa neće oći daleko jer ja neću ja zavoleti njega. Nema šanse, mislim, tu nema sreće i to. Ali negdje se i on postavio onako malo, uvijek kažem sebično, jer ja sam njemu rekla, mislim, ovaj naš odnos nije zdrav, nije normalno. Nije ni šala. Nije ni šala, ali otišao je daleko. On je jako bio dobar prema meni, prema mom detetu i mene je to u tom momentu mi bilo najpotrebnije i razumevanje i slušanje mene dan, noć, kako je i šta je bilo i šta sam proživjela i koliko je teško bilo biti sa malim detetom sam i boriti se. I on je stvarno meni tu bio negde, tako prosto taj moment, desilo se i to i to. I otišlo to daleko. Znala sam da će na kraju da nas košta. Jeste pričali u svemu tome kao, dešava se tu život mimo jednog života, znaš, kao, on mora da se vrati kući. Jeste tad razmišljali o tome da će njegova žena saznati? Meni su se smijali ljudi u realitiju kada sam rekla da sam ja, da meni je bilo žao njegove žene. Ali mene je bilo dobro. Mene i mom detetu i nama troma je bilo dobro. Ali me uvek grizlo. Nema dana da mene nije grizlo zašto je to tako i da je to ružno i da će mene kazniti i Bog zbog toga i da će to mene da košta. Znala sam da radim negde lošu stvar. Onda, znaš, kao teši sebe, pa nisi ti jedina ljubavnica, znaš, kao, ali loše. Mislim, loše je bilo. Pa, ja sam se loše osjećala. U isto vreme je bilo dobro i loše. Da, kao s jedne strane našla si sigurnu luku za sebe i za ćerku. Ali nije bilo realno. Da, mislim, nije realno, znaš, on je čak to više negde kao da je to negde realno. Ja kažem, to nije realno. A stani, je se on tad razveo sa ženom ili se on vraćao kući? Ne, vraćao se kući. A, kuku majku. Kuku majku. I koliko je to trajao? Pa, 5 godina, 6. Je saznala žena to? 6. Pa prvi put je rekao, koliko ja znam sad, verujem ja ne znam. Slušaj, slago je. Pa da, slago je. Prvi put znala je za mene, rekao je posle određenog vremena, navodno su oni to pregrmeli i nastavili su odnos dalje, s tim da on više samo neće biti. A on je nastavio. On lago i mene i nju, mislim, nisam... On kad sedne u kola, onoj notes kao koji sam šta rekao, samo da štiklira, znaš, da se sutra ne pogubi. Jel on ima dece iz tog braka? Ima ćerku. Koliko ima ona? Ćerka ima 13 godina i imamo jako lep odnos. Eto, to je... jako smo se plašili toga, jer ona dete može mene da mrzi. Jesi ti tad upoznala nju? Upoznala sam je kad sam došla iz realitija. Do sad nisi uopšte? Ne.
Kako izgleda vaš život u tom trenutku? On sa jedne u jednom danu je verovatno najsrećniji kada je sa tobom, a u tom istom danu vraća se kući i podsvesno razmišlja o tebi, ono kao lomite se. Kako su održavali komunikaciju? Pa vidi, provodio je jako puno vremena sa mnom, to ne mogu da kažem. Mi smo bili non stop na vezi. Znači, ako nismo na video pozivu, bio je kod mene prepodne, uveče. Kako je uspelo to? Faktički, muškarci, mislim, vidi, izgovori, radim, verovatno je kući govorio da radi i on jeste radio. Sad ja kad kažem Jovan idem da radi. On jeste radio, a zamisli kako je meni, kad sam sve to, ja ne znam, on meni kaže ti meni nikad nećeš oprostiti, jer ja često, to je najveći problem bio, što sam ja kada sam još iz reality, jako sam se vraćala na to. Šta je on meni u realitiju sve rekao i uradio i kako je mogao tako dobro da laže da ja ne provalim. Ja sam u dubini duše sumnjala da on petlja, ali on mene ubedio da, u drugom momentu mene ubedi da ja sebe negde kažem ja preterujem. Ma kakvi, on je stvarno to što priča, to je tako, znaš. A s druge strane i tako iznova on bi mene ubeđivao da tu nema ništa i, znaš, mislim standardna priča. Da, standardna. Zauzet čovjek. Kalup priča u koju svi uvek veruju, znaš kao, to je to, ne bi mene. Da. Jeste se sakrivali, jeste išli negdje? Nije se on krio, čoveče. Ja sam posle određenog vremena odlučila da ne izlazimo u javnost, jer sam se osjećala loše, mislim. Znaš, nema on šta, znaš kako muškarcima to gledaju, ono, frajer, razumeš, kao ima dve žene, mislim, naša ženu i ljubavnicu, a žensko to drugačije. I onda ja nisam tela nigde javno, otišli bi nekad negde, ali ništa, ono, sada smo se baš nešto eksponirali. Mada njemu tu nije bio problem. Jesi pričala nekad s njim, ne želim da budem ljubavnica, hoću da se razvedeš od žene, da živimo zajedno? Nisam nikad tražila da se razvede, nekad se posvađamo i onda ja kažem, ajde, ne znam kada će se razvesti to. Nisam bila ja ni sigurna da li želim da se on razvede. Jer sam znala da ne gradi se sreća na tuđoj nesreći, jel, kažu. I ja to znam u teoriji, mislim, ja u teoriji ja sam fenomen u teoriji, ali praksa me... Praksa te zezne. Baš zeza. Znala sam ja to neće izaći na dobro. Kao što se i pokazalo, mislim, sve na kraju nas je koštalo. Ali opet negdje dođe na svoje, znaš. Tako je moralo biti. Izvini, šta si me... Ne, ništa, priči. A pitao si nešto konkretno za to. Pa da li si tražio od njega da ostavi ženu? Da li si mislila da će on uopšte ostaviti brak, da će se razvesti? Često smo maštali kako bi živeli i da smo zajedno. I u toj mašti je to bilo jako lepo. Imali smo zajedničke, kako kažem, iste želje. I tu smo se našli, jer to je jako bitno, ne? Da isto razmišljamo, želimo kućicu, da kućica bude sređena, ne znam, desan trčkara i ono, sve lepo, normalno, jel? Kako bi trebalo, međutim, u mašti bilo lepo, ali kad on ode na vrata, ja sam znala da... On meni to ne veruje dan danas, kad god on odlazio, ja sam plakala. Isplačem se i radim, spavam i to je to. Nisam mogla da prekinem to. Mi smo 100 puta razilazili, ali jednostavno... Ono zabranjeno voće. Nemam pojma da li je to ili šta je. Eto. A nema, to je uvek generalno kao kroz život. Uvek sve te neke stvari koje su bile zabranjene. Ali nije mi više, Dejana, iskreno. Sad mi je ono to, kao da mi je mozak bio. Ne kažem ja sad, okej, mi smo... Dobro, sad si mirno luka, namestilo se sve, pa... Ne, okej, ali ne bi sebi dozvolila više takve zebancije, znaš? A jesi pokušala nekad nju da kontaktiraš, Ja ne. Jesi osjećala možda da trebaš njoj da kažeš izvini ili nešto tako? Ja sam se izvinila njoj na televiziji, ali nemam sva što da joj se izvine, pošto ona sa mojim bivšim mužem. Doći ću do toga. Tako da iskreno, oprala me batica, ja je žalila, tako da ne, mislim, izvini, Vidi, nije mi drugarica, pa da kažeš, ja sam sad drugaricinim, otišla dečko, ja nju ne poznajem. Ružno je, žena je, razumeš? Pa to kao ali naša druga strana ne razumijem Dejana, iskreno. Znaš kada bi meni prošao da muškarac kao njoj 20 godina, nije on varao nju samo sa mnom. Nikad. Dobro, da mora... Ja imam osjećaj da ta žena sumnjala i znala i da je bila s njim jer je to tako odgovaralo. Tako da, nemam više isto mišljenje, ali ajde, opet kažem, ja sam ta koja mora tu negdje da stavi rep. Jer sam ja bila ljubavnica, ali izvini šta je ona, okej, moj muž je bivši slobodan i oni su zajedno, ali to mi je bio vrhunac. Na sva ono što smo mi uradili loše, oni su objasnili. Ne, doći će do toga. Da. Šta se zapravo izdogađalo sve između vas, pre ulaska u elitu? Između tebe i Milovana? Ništa, ja sam odlučila da uđem u reality, ja sam to njemu rekla. Vidi, i da je rekao da ne uđem, nekad mu kažem što me nisi spriječio, znaš, da uđem,
ali on kaže kako tebe može da spreči kad ti nešto želiš, ti si prosto Gotovo. takva i ima istine u tome. Mi smo se dogovorili da ja uđem, ali on je meni rekao kako ću ja kad ti budeš na televizoru kod kuće. Jer ona je znala za mene prethodno, jel? Šta ću ja da kažem? Ja kažem, slušaj, pusti par meseci, izdrži, nemoj ništa govoriti, ko zna šta će biti. Ali nisam ja imala nameru kad sam to govorila, što je najgore. Nego rekao, aj pusti malo, kaže, ja ne znam kako ću ja izdržati, no, ona će mene videti, pitaće ga kako će on sad tuda i izvrda, razumeš? Međutim, napolju šta se sve dešavalo, on je valjda njoj rekao i nastavak, znate. Ja sam unutra uradila što sam uradila. Zašto me zanima? Taj trenutak to uvek pitam svakog. Ispratio me tamo. Znači, normalno ste se razišli. Normalno ste se razišli. A jesi imala ti strah od ulaska u reality i saznaće se neka stvar, zbog te stvari će me sigurno osuditi, zato što ipak je to javnost. Ja sam ušla svesno u reality da se sve sazna o meni. Ja nemam problem, zabole mene neke stvari od ljudi, naravno i komentari, lagala bi kad ne bi rekla, ali ja mislim da to je najveća bolest ljudi, nažalost i da najviše ljudi pati zbog toga šta je neko rekao. Ja imam tu privilegiju da sam ja jako rano prebrodila šta će ko reći i mene je to spasilo u životu. Povredi, kažem ti, mene na sekund, ali znaš koliko mene boli uvo? Šta će meni neko reći? Ja koja sam ja. Ti meni ne može ništa reći. Mislim, ja ne znam kako to ti objavljati. Ja sam istinom se branim u životu, branim. Ja samo idem istinom. Ja sam rekla, ja sam svesna da će neke prljavštine, stvari koje sam, ali to sam ja. Svaki čovjek ih ima. A dobro, ali opet kao, ulaziš u, jesi gledala nekad reality pre? Jesam. Onda otprilike mogli si da pretpostaviš, pazi, komentarisat će me i ovaj i onaj. Nisam se nadala. A neće mene, a? Ne, da. To da, nisam očekivala, nadala sam se, ok, bit ću normalna, korektna s ljudima, kontam ako si korektan, nećeš imati problem, međutim, može biti najkorektnije. Tamo što si bolji, ne, u realitiju što si bolji sa nekim, to gore prolazi. Znači, da. I ako vidim da si emotivac, Da, ide cediljka. Ne, nisam se ja nadala šta će mi se desiti, joj, to nikako, pa da je to da se nadam, da mi neko rekao, da će to da se desi, da ću ja to uraditi, da će on ući, da će moja majka ući, nikad ne bih rekla u životu. Ali to je dokaz da je život promenio. Znaš, konstantno, kada pratim komentare i kada gledam sve, konstantno komentarišu šta ćeš ti sa Milovanom, šta ti vidiš na njemu, zašto dobro, ovaj deo je dobar. Šta bi ti tim ljudima odgovorila? Zašto bi im rekla? Niko ne zna ono šta ja živim s njim, kako ja živim s njim, šta on meni pruža kao muškarac, kakav je naš odnos, kakva je naša veza ljudska, znači ne samo ono što oni vide, jako me to, mene više uvredi kad mi neko napiše za njega ili za moju mamu, na primer, nego za mene. Meni može šta hoćeš, samo mi ne diraj moje. Da. Da li je to moja ljubav, da li je to moje dete, da li je to majka, otac, to ne volim da mi diraju. Pa znaš što, imam često takve poruke. Zaboli me jedino kad mi kažu posle svega što ti je uradio. To me zaboli, zato što je to istina. I to sam pokušala njemu da objasnim, da me zabole takvi komentari, jer je to nešto što je stvarno bilo negde surovo, ja smatram prema meni, kako se on prema meni obhodio tamo. Eto, to je ono što mene najviše negde muči i boli. A ovo šta ću ja s njim, šta ljudi znaju, pitam ja njih šta će ti svojim mužem. Svako ima razlog zašto je s nekim. Znači, ne volim da se objašnjavam ljudima zašto. I da li oni vide pored mene nekog glumca iz turske serije, ok, da li je neko lep, ružan. Ja ne gledam ljude na taj način. I ja nisam površna žena i ja sa površnim ljudima ni ne mogu. Ne mogu ja da pričam plićaku o dubini, mislim, razumeš? I onda mene ti plićaci ni ne zanimaju, mene to negde ni ne dotiče, ali kažem ti, nekad me zaboli me istina, ono što i mene boli, a to šta ću ja s njim, to je moj izbor i bajo moj, mislim, ne interesuje ono mene. Znaš, ti govore, jao, super što nisi neka kao današnje žene, a onda kad živiš neki normalan život, da kažeš, ja živim sasvim normalan život, pristojan, kao ja mogla si ovo, mogla si ono, a šta znači to mogla si? Da nađem nekog baju koji je milioner i lep, zgodan i to, a da li će meni taj baj odgovarati na emotivno kroz život, svakodnevnica i to, mislim, nikad ne možeš udovoljiti ljudima. Ne volja ništa. Obrni, okreni, da se ne izražavam, dupeti pozadi. Eto, to je to. Tako da se više ne pokušavam pravdati, uživam sama sa sobom u svom životu, sa nekim svojim ljudima i iskreno ti kažem, zabole me. Eto. Znaš kako, komentara će uvek biti ono kao,
kao i nama, Jovana i meni. Naprimjer, Jovana uopšte nije iz medija, uopšte ne postoji, osim što ja snimim za YouTube. I sad, naprimjer, mi smo ovde nas dvoje, znači to uvek pričam, nas dvoje napravimo da jedemo, mi prstima umačemo krompir, sedimo na podu ovde, mi smo presrećni. To je to. Ja kažem ljudima, ti ćeš sad da odeš u restoran, puna je botega, ali nesrećni. Nema to, ja volim ljude bez kompleksa. Znači, ja sam imam takav život. Znači, mi se toliko smejemo, ok, mi kad se svađamo, katastrofa je, to ste videli. Ali isto tako živimo opušteno. Da. Znači, nema ništa naštimavano, nešto foliranje. Živim život onaka kakva sam. Meni je trebalo da me neko prihvati kakva jesam. A ne da ja mogu da sedim kao, budi lepa, nežna, budi cvetica, samo se smeškaj. I kao to je život, kao imaću sve, bit ću bogata, putovaću. Ja i ovako živim vrlo, da kažem, dobro živim. Ne živim sad da nismo milioneri, ali meni je sasvim dovoljno. Nije ni ono loše, ni normalno. Da, ja sam zadovoljna. Volim da imam manje, ali druže, da sam negdje srećna. Da sam opuštena, da sam prirodna, da ne veštačim, razumeš? To je meni život. Sad, znaš kako? Svako ima svoje, znaš, neke moje, kad kažem, poznanice, i često mi kažu drugarice, šta bi ja na tvom mestu? A šta bi, brate? Pa ja nisam ti nisi ja. Znači, a oni misle da je to tako lako. Pa ne, kao iskoristila bi lepotu, ne znam, ono o sebi. Ne kažem, ja nemam mišljenja o sebi da ja sebe podcenjujem, ali ja sam jedan običan čovek, normalan, razumeš? Ne ide sve na lepotu i na lovu i na, znaš ono. Pa i to znam da se obije u glavu. Kako se ne obije, ali neke sad došlo tako vrijeme da, vidiš i sam. I da, sve se normalizuje. Nek se i obije samo, daj. Da, jeste. Samo Neke Louis Vuitton. Torbica. Neke Louis Vuitton. To je život. Pa ja pričam tamo u reality, ovim ribama sede u pušione i pričaju kupila ovo, kupila ono, to 500, to 1000, to 2000 eura. Oni misle da vrede koliko imaju na sebi. Mene to izluđuje. A to je toliko masovno sada da se ja udaljavam s ljudima zbog toga. Znači, ne mogu da slušam to, volim ja se pohvalim, volim ja da razgovaram o nekom putovanju, kako je bilo lepo, lepe su mi ove cipele, to ne mogu držati, mi to život, razumeš? Jeste. I ne mogu s površnim ljudima. Znaš šta me zanima? Jesi u jednom trenutku razmišljala, šta ako uđe Milovan u reality? Ili je bilo, ma nema šanse, on nikad neće ući? Razmišljala sam, ali nisam očekivala od njega to. Ja njega, uvijek mu kažem, s ljudske strane, okej, povređen muškarac, koji je također povredio nekoga. Meni svi kažu, nemoj se baviti, si njega prevarila. Povređeni muškarac koji je povredio, koji je došao povredio tebe. Ali ajde pitam ja sa tebe, evo, aj ti si pametan dečko. Da li možeš prevariti oženjenog muškarca? Pa ne znam. Možeš možda nekom emotivna prevara. Ali to sad šta ti kažem. Dosta ljudi i kroz reality imaju taj problem kao mi smo raskinuli i to je to. Brate, emocija nije tako lako raskidiva. To nismo zajedno 2 dana kao naše drugo, kao da, to jeste. To je u realityu, kao nismo više. Emotivna povreda, moram priznati, jedna ljudi će se ako vidi da kažem da ga nisam povredila. Jesam. Dobro, pazi, opet, vaš odnos je trajao dosta dugo. Nije to bilo mesec, 2. Nije to bilo on mene da izvinaš dođe na pola sata i ode. Nismo imali, on je živeo dvostruki život. Ja sam imala osjećaj kao da je u meni muž. Znaš, mislim, znam da zvuči ono, ali tako je bilo. Ko ovi moji muslimani, znaš? Da. Svega više žena i to, mislim, šta ono, bitno da si ima dobro, ali nije to, mislim, dobro, šalu na stranu, dobro je kod njih, kod muslimana, oni znaju. Dobro, da, mora biti, legalno. A ovo je nelegalno, da. Halal i haram. Sad, kad staviš sve na papir, sad, u tom trenutku, jesi imala strah, ono uvek kad neko treba da uđe u reality, kad se što piše, znaš, svako pomisli neko je moj. Ja sam znala da će ući, ja sam i volala jako onu pesmu, to svi znaju od Senide i Digade. I ja sam uvek na žurci igrala tu pesmu i su me nekako već po toj pesmi znali mene, jel? I ja sam sanjala njega i moje dete, taj dan kad je on ušao, popodne, i buđenje je bilo i šta ta pesma. I završetak pesme je on na vratima i on ulazi tu noć. Ne, to je njegov ulazak je bio upečatljiv na internetu. Ja sam oženjeni bivši dečko. Vidi, očela sam da će ući, a s druge strane, neće. Taj rad je bio. Pročitao sam jedan komentar da si ti, komentar je bio, da si ti namjerno stupila, sad ću moram da ga pročitam, samo nađem. Da, komentar, da si ti iskoristila Ivana Marinkovića da bi se Milovan što pre razveo ili da bi se to obelodanilo. Ne, to nije istina, ja nisam taktičar, ja radim sve spontano. Ja sam samo
kad sam se spanđala sa Ivanom, to je bilo spontano, prirodno, bez ikakvog cilja za dalje. Pa ne bih se ja bavila tim niskim takvim stvarima da ja njega faktički ucenim. Ne, to ne. Ne, ako ti želiš, ti ćeš to uraditi. Znaš kako? Kažem ti, ja nisam ni bila sigurna da li ja to isto želim. Znaš kako fanovi uvek traže razlog da oni ljudi, naravno, ne, ja to razumem mišljenje. Ja se ne ljutim, svako ima pravo na svoje mišljenje i ja tako uđem kad nečemu se radi duboko. Može tako da bude, ali nije tako bilo. Bilo je spontano, meni negde je bilo dosta mi bilo da živim u laži. Znaš? I onda mi se tu otvorila neki moment slobode. Pritom sam izašla napolje, imala sam ta neka suđenja, tamo nije se znala ko pije, ko plaće. Koliko vremena prošlo od tvog ulaska u reality do trenutka da si počela da osjetiš neku emociju prema Ivanu Marinkoviću? Ok, ne mora biti emocija da... Ne sjećam se, s vremenom sam baš posvađena. To da ti sad kažem koliko je bilo, ja se ne sjećam ni sad kad smo se mi skontali, koliko je prošlo od realitija. Veruješ da ne znam. Da li 2 meseca, 3, jednostavno spontano desilo se i... Kako se desilo? Pazi, ja u realitiju znam kako to ide. Jesu krenuli prvo pogledi... Znaš što, Ivane, stara, Kajlo, kako on peca. Mene svi su suđivali da nađe njega, on je najgori ovo. Sad meni u tom momentu on legao. Komunikacija, dobra komunikacija, razmena neka... Videla sam da, ne mogu da kažem, ne može niko da Ivan glupčove. Da, ima on i osjećaj, svi znamo da prije. Neke stvari ok, ne želim da pljujem ga sada, to je bio moj izbor. Posle mi se neke stvari nisu svideli i jednostavno sam to prekinula. Ali privukla me ta neka inteligencija. Znaš me privukla najviše, što nikome nije, kako se izrazim? Nisu te napadali u realitiju? Ne, nego on nije nikome se, kako kaže kako da nazovem to da ne budem vulgarna. Opsuj šta Pipović. Nije bio P***rević, eto to ću reći, zato mi se dopao. Jer ja ne volim P***reviće, mrzim. Dobro, a reality bude krcat. Svi skoro, razumeš? Svi nekom zbog nečega, razumeš? A ko je prvi prišao? Jesi ti prišla Ivanu ili on tebi? Mi smo razvršili u izolaciji, pa priča, komunikacija, to je tako nekako išlo. Ja mnogo stvari ne sjećam, znaš? Majke mi, mnogo stvari se ne sjećam. Jesi tad bila... dobila kao pozitivan feedback od svega ili kad se stupila s njim u vezu krenulo negativna pitanja, negativno te komentarišu učesnici? Urnisali su me kada sam počela s njim da se zabavljam i samo sam stala i rekla, bože šta je ovo, sa svima sam bila okej, odjednom ni sa kim nisam dobra. Zašto mene napadaju ljudi zato što njega ne vole? To mi nikad nije bilo jasno i iskreno krenuli su da me gaze. Ljudi, zbog toga što sam s njim, još više. Jel te branio? Jeste. Kako si onda gledala na Milovanov ulazak? Jesi ti tad bila sa Ivanom? Ja sam u jednom periodu, da. Kad si ona odlučila da staviš tačku na ovo? Pa, nije mi se svidjela kod Ivana ta crta što je negde kvaran, znaš. I osjetila sam to i jednostavno desile su se neki par situacija i posle svega više nisam, bila sam umorna da bilo šta tolerišem jer bila sam previše puno se svega desilo. I samo sam prekinula to. Nevezano za nikoga jednostavno. Da. Tako mi je došlo da to treba prekinem i to je to. Ja sam ispratio neke snimke pre nego što smo uopšte došla, kad sam se pripremao za emisiju. Koliko su te nekde Milovanove reči povredile uopšte u takmičenju? Znaš, svi su već bili protiv tebe, negde su te donekli zamrzeli, pritom žensko si uvek kad je žensko samo, posebno se okome na to. Na sve to ušao je momak s kojim si živela i krenu neke reči koje, kako ti prihvataš? Pa vidi mi se, žao mi što evo sad, viš, kad se u meni budi emocija, sad. I uvek je to i to je onako najveći problem meni. Baš to kako se on prema meni ophodio. To nisam od njega očekivala i znao da to mene jako boli. To me jako boli. Oprostila sam mu, meni kažu svi već ako si prostila, nemoj se vraćati na to, ali povredio me kao ženu, ponizio me na maks, razumeš? Tako je bio surov, znači jebeno je bio surov, razumeš? Ja to njemu nikad ne bi uradila, ne njemu, nikome. Ja kad vidim da nekom loše, ja ga ne gazim. Ja pokušavam da mu pomognem. A nekad si u blatu da te još više zgazim. Ja razumijem da on povređen, ali može to na drugi način. Jer ne može? Može. Može. Kažeš, aj ćao, brate, i ignore majka, inače ignore majka svih osveta. Ali meni lično je ovo bilo baš bolno, jako bolno i često mi sad, boli me i dan danas. A šta te najviše zaboli? Bole me te
način i te sve reči i te tako ogavne stvari ponižavao me. Boli me, zato što je dosta toga izmislio i zgazio me. Jel te više boli laž koju je rekao ili uopšte ta rasprava i taj njegov postupak prema tebi? Prvo boli me to što su se svi okrenuli prema Milovanu ljudi, okrenuo ih je sve. Još ih više... On je sve izmanipulisao, mislim on to i kaže. On je radi toga da bi on vladao u cijeloj situaciji, on je pridobio sve ljude, razumeš? Prvo to me je bolelo, jer su se ljudi okrenuli od mene. Onda sve te uvrede i to, ljudi su se ponavljali na ono što on govori o meni. Znaš. Da, koristili su to protiv tebe. I najviše me bolelo kad su me gazili, on je ćutao, razumeš? Jer ja ne znam, koliko mene god da povrediš i da se nađem u nekoj situaciji i da znam da si bio prema meni loš i vidim da te napada 20, 30, 50 ljudi, ja bi... Znaš, zašto kao, pitanje je kao, zašto se toliko ratovali kad tu ima emocija? Znaš, uopšte nije... Pa valjda, vidi, ima i ta strana, ko se, mislim, tučemo se, bukvalno to ne podržavam, taj se voli. Ali čim je bilo vatre, bilo je emocija još uvek, razumeš? Ali nije to način. To nije način. Ko je koga više tu povredio? Uopšte, ne vezano sad za reality, nego ono kao suma sumaru. Pa da li sam ja sad, svako će reći, on mene, sigurna sam da je tako. Ne zato što vuče svako za sebe, jel, na svoju stranu, ali mislim da između mene i njega, on mene. Jer ja sam pored njega mogla da živim mnogo slobodniji život u toj periodu dok sam bila njemu ljubavnica, jel? Da. Mogla sam ja i on dvostruki život, jel? Znaš. Da, ti si u tom trenutku ti si jemu bila verna. Pa, verna ljubavnica. Pa neko nema vernu ženu, jebote. Kako pa jeste. Pa jeste. Mislim, ironija i ono smešno, ali istinito. Tako je. Znaš, ono kao našao si sad, zamisli da si ti u tom trenutku htjela da vodiš. Ne, znaš što je kod njega najsebičnije bilo to što on nije hteo da ja imam, on je meni rekao, ono tipa ja ili drugi. Kontaš? Znaš, Da. negde me, ja kažem, uslovio si me na kulturan način. A šta ti je bilo najteže da gledaš kod njega u reality? Prvo to što čovek, kakvi sam ga ja videla, to nije bio taj čovek. Da. Ne partner. Znači, manipulacija, taktika, mislim, vidi, on je bistar. On je to sve fino namestio po svom. Ali meni se to nije dopalo. To nije bio onaj čovjek s kojim sam ja bila. Razumeš? Da. Ja nisam navikla njega da on, na primjer, nešto mu se ne sviđa, da on ćuti. On je tamo i ćutao, a ja sam ga čitala, jer znam šta misli. I znam da bi sad rekao, na primjer, ova je loša, a on kaže, ne, ona je super, jer njemu treba da je na njegovoj strani. To mi bilo upravo ne volim. Dobro, to je kad pogledaš kao šah. Znaš on je birao ko će da bude na njegovoj strani, kako će se dešava. Našao sam čovek, ne mogu ja njemu da zamerim to, ali mene lično je to isto, znaš, zabolelo. Jer postoji neke stvari koje oprostila si mu sad? Da. Ali postoji stvari neke koje ne možeš da oprostiš? Ili će uvek ostati ta neka bol? Ostaće ta bol. Šta on kaže kad pričate? Ili njemu bude krivo? Ili kaže što sam, nisam trebao? Pa on kaže da je njemu dovoljno teško sa njegovom krivicom da bi još ja solila, razumeš? Mislim da mu jeste krivo jako i da ga to negde jede i onda se trudim da mu negde to i ne spomenjam više. U početku nisam mogla s tim da se pomirim. Sad negde... A sad kao, da uzmemo njegovu stranu priče, znaš kao njegovu i njena strana priče. Ti si ušla u reality od njega. Da. Sve da, može normalno, i tako čisto da se pošteno, razlupe. znaš, nije, znaš, opet i njega koliko god da je on sad kući sa ženom s kojom je na papiru, s druge strane ti ulaziš u reality i dešava se nešto što njega emotivno slama. Pa slama ga, ali znaš kako, to je ono što sam ja rekla. Ali opet on ima herce da uđe u reality. Svi koji nešto uradimo, moramo poslati se. Ako radiš lošu stvar, mora loša te sačeka. Tako da ne kažem ja da sam se njemu svetila ili da njemu to tako trebalo, ali to je tako moralo biti. Očigledno je moralo da bi danas bilo kako jeste, jel? Da. Mislim, vidi, žao je meni njega bilo, kad je on ušao, prva 3 dana, on je bio izgubljen. Skroz sam, meni je bilo jako žao njega, ali ja to nisam pokazivala. Ja sam njemu prišla par puta, treba nešto i bila sam tu, bila bi za njega, zaista, za sve. Ali posle 3 dana on je već... Ušao u što se. Završio posao, da. Znao to kako. Ali neka, mislim, vidi, bilo je njemu teško, ne kažem ja. Ali, brate, treba si razmišljati na vrijeme, neke stvari. Jel tebi bilo teško kad prozovu novinari?
on sad ustaje da ide da kaže nešto, ti sad više ne znaš šta će on reći, niti možeš da mu se obradiš, niti će on da sluša, a reći će neku informaciju, neku laž. Jesi se plašila, svaki dan kad osvane, ne znaš šta te čeka? Pa, on je rekao, on je izneo bio da je on izbacio neke snimke, sve. Ja sam rekao, to je gotovo, on je sve. On je tako došao s tom pričom i ja sam mislila da je napolju sve moguće što je on rekao, naše te intimne stvari i to što je on pričao. Ovo ostalo iskreno, kažem, ja sam rekla samo o sebi, tako da nije morao niko da dođe da kaže. Samo on je jako na ružan način i neke stvari izmislio koje ne postoje da bi mene crnio što više. Da. I to je meni bilo ono kao je, znaš dakle to, takva kreativnost, mislim, znaš, ali dobro. Probudi se kreativnost. Vidi, osveta i kad čovjek povređen svašta, vidi, ja njega, on meni često kaže, Alek, bio sam totalno izgubljen. A najgore što su oni moji bivši čovjek s kojim imam dete ušli, udružili se napolju. Nije samo to se desilo su se svakakve... Kako misliš družili? Oni su sedeli, zajedno šurovali, dogovarali šta treba da urade, kako treba da urade. Kad si ti ušao u reality? Da. Ovaj je rekao da uđe, i kako treba i šta. Oni su dogovarali se, oni su sarađivali, trebali su biti kumovi. Da. To je ono što je isto mene negde nešto više negde zabolelo, jer on je znao što sam ja sve prošla sa bivšim i gledao sve to i video svojim očima. I na kraju seo svim poverovao njemu da sam ja ta koja je loša, tako da oboji se nisu trebali, to se ne radi. Što bi rekao, Da, to se ne radi. Znaš, neke stvari se ne rade, ali dobro, ajde. I ja sam radila neke stvari koje se ne rade. Kao, oprostila si mu. Kad se desilo to neko vaše pomirenje? To se desilo poslednjih mesec dana, znači pred kraj. Mesec dana pred kraj. Ili ovako, zašto si mu se vratila? Pa vidi, ja sam suštinski, životno, bila srećna s njim, ali bila nesrećna zbog situacije koja je bila. Desilo se šta se desilo, nije moglo gore, sve šta se izdešavalo i to je bilo spontano. Ćutali smo, 6 meseci nismo reč progovorili, što je za mene, ja bi progovorila, znači, jako je to bilo sve čudno, teško, specifično, ali tih poslednjih mesec dana bilo najlepše u realitiju. Samo to mi je bilo lepo. Jesu osuđivali ili jesu osuđivali njega? Osuđivali, vidi, od tog momenta više niko mi ništa nije rekao, jer je on bio vrlo glasan i plašili su ga se ljudi. Bio je glasan, bio je agresivan, takav da malo komu se suprotstavljao. I kad smo dobro, ima i prodoran glas. Da, jako, ne može gledati, znači ja sam glasna, ali on, znači ono. I onda niko mi više ništa ružno nije rekao. Joj moja Aleks, kako si divna. Da, kako si niko ništa, mislim, ajde, s njim, stvarno, bolite više čovjeka kojeg voliš nego kojeg ne voliš, ali tamo, ljudi, mislim. Je bilo trenutka kad si rekla gotovo je zauvek? Da, ja sam mislila da je to gotovo zauvek. Mislila sam da je gotovo zauvek. Ali, eto. Sad kad pogledaš, kad sedneš je se smanjila ta neka ljubav? Ili je isto kao pre elite, ili postoji opet nešto što mora malo vreme da iščisti da bi to negde došlo na neki level? Vidi, samo se moje razočarenje povećalo. Ne znam kako da ti se izrazim. Ja sam se malo razočarala malo. Povređena sam. Sad kako se to naziva, ne znam, ali naravno je trebalo vreme i treba još vremena, ali i dalje ja nekad kao da se to nije desilo, pa znaš, kao sve super, nikad ništa nije bilo loše, znaš. A posle samo šuri, a posle me, znaš, opiči mene i onda on meni kaže šta ti je sad, a ja ćutim, mene samo preplave emocije i prosto setim se, ali nekako sam se navikla se. Što najgore, čovjek se na sve navikne, znaš, koliko god da je... Samo želim da se to više dešava i ako se bude dešavalo nekada da nam svađe fatalne, tu sam rekla da neću više nastavljati naš odnos, jer ne bi više podnela neke teške uvrede ili ophođenja prema meni kao žene, kao da sam muškarac. Ja sam cijel život imala problem sa muškarcima koji u svađi sa mnom su kao muškarci. Pa ja sam žensko, mi žene non-stop nešto solimo. Dobro, treba to izdržati, svaka čast vama muškarcima. Feminizam, ovo, ravnopravnost. Ne kažem ja, ali daj malo ne mora, znam da nekad sam teška, ali znaš, ne moraš se jednačiti sa mnom odmah.
Znaš, oni sa mnom, možda imam takvu energiju, mislim, ne možda, imam tu energiju, malo je mušku, razumeš? I onda, oni sa mnom, ono, ko da bi, ajmo ja na jedan, pa... Stani u gard. Znaš, ono, stani žena, sam ono... A onda kažem sebi, pa možda se ja ne ponašam kao žena, znaš, ono... Da. Ali, kažem ti, u budućnosti ne bih voljela probleme nikakve, neke veće, ne bi to... Ne bi... Jel mu veruješ sada? Pa, ne verujem niko. Ni sebi, znaš ono? Da. Mislim, šta da te lažem, ono, verujem mu, nije da mu ne verujem, verujem da ono što on kaže da je i on prošao pakao i da je negde zreo sada i da je svesan šta to nosi kad praviš sranje i kad radiš neke stvari. Nadam se iskreno da je on to shvatio, deluje mi kao da jeste, tako da imam ja i dalje veru u njega, ali... A šta mora da promeni da bi mu potpuno verovala? Pa to ne može. Aj sad kao da stane na njegovu stranu. Da. Uzrok daje posledicu. Jeste. Znaš kao, ne možeš ni ti da odeš u reality da uradiš nešto da ne budeš svesna težine kako će neko to da doživi i preživi. A onda on, s druge strane, u toj nemoći traži sve moguće sredstva da nekako samom sebi olakša, da se vidi s tvojim bivšim mužem, da kontaktira za reality, da smisli priče, da napravi neku scenu. Ali on je držao... Misliš da je mogao blaže to da uradi? On je, kako se to kaže, znači on je na dve strane, on je teo da to tako traje. Ja verujem da ja nisam odšla reality, da bi mi bili još 5 godina još ljubavnici, dok meni ne pukao film i svakako bi napravila neko sranje na polju, kad tad, jer ne ide, brate, razumeš? Da. I šta? Prošlo bi vreme, ništa se ne bi promenilo, jer on je znao jako dobro, mislim, namazan je, razumeš? Hendluje. Bukvalno, eto, to sam tamo malo promeniti, znala se izrazim. Znao je, to ne ide ni to. Mislim, sad ne budem samo njega osuđujem za sve. Ja sam svesna šta sam radila i ko me tera da budem ljubavnica, jel? Znači, sama sam napravila sebi, otežala život. Ali to ne znači da i ti treba da koristiš obe strane negde da, znaš, ne znam, mislim, on kaže da njega niko ne razume kako je njemu bilo teško, ali ja znam da je njemu bilo teško, ali ja ga uvek kažem, to ti je zato što nisi bio dobar. Ali sad zamisli da on nije ušao u reality, kao pitanje šta bi bilo s vama? Pa da nije ušao u reality ne bi bilo ništa s nama, jer znaš gde sam ja njemu negde poverovala da on mene stvarno voli, jer ja sam izgubila totalno veru da on mene uopšte voleo. Zato što sam saznala stvari i druge. Saznala sam da je on imao s ženom sve normalno, sve ono što meni pričao da nema veze sa životom. I onda sam zapitala, voli dve žene, mislim, u čemu se ovde radi, znaš? Da. Ali kad voliš neku ženu, osjetiš kući, nećeš ići za njom u reality. Mislim, šta ćeš ti tamo? Jeste. Meni da sam ja žena, rekao bi sve tu druže, hoćeš budeš sa mnom? Ne ideš ti niđe. Da. Mislim, znaš, došao je za mnom. Opet je došao za mnom. Mislim, voli on para, ali nije tip sa koji će baš sve uraditi zbog para i to da kažeš ušao u reality. Dobro, ja mislim, ja verujem da tu poslednji motiv ti može biti pare više neki inat ili vučete sad da ti kažeš neku svoju stranu priču. Ne, on je teo mene da i dogovorio sa svojom bivšom ženom da dođe da me sebe i da oni budu treći napolju kad izađe. Da, oni su imali dogovor. Da, mislim, njega niko nije mogao da zaustavi, ja verujem da su pokušavali svi oko njega, koliko i znam jesu, ali on je tako odlučio, ali su dogovorili kad iđu napolje, normalan život i sve to. Vidi, ti sad njoj pokaži pa se vrati. Bivšemo. Da, brate, ko je... Ja li stvarno sam... Nemam ja to, osveta i to, doživjela sam ja mnogo loše stvari i provokacije od strane njih kad sam izašla i onda kažem sebi, ja sam zaslužila kao bila sam ljubavnica njenog muža, ali to nije opravdanje za neke druge stvari, treba da budemo ljudi, ali šta ti kažem, snašli su se i oni, nije ni ona ostala sama. To sad, hoću te pitam, pročitao sam ovako, znači, koliko sam ja razumeo, da je tvoj bivši muž u vezi sa Milovanovom bivšom ženom. Jeste. Da, ljudi me startuju često. Je to moguće uopšte da je kao paralelni univerzum? Da. Znaš šta je ironija? Mene ljudi često pitaju to i onako i u gradu kod mene i sve. Kao to je istina, to je samo priča. Znaš, ljudi misle da je ovo namešteno, da smo se mi dogovorili. Reality. Ko će se dogovoriti da ti neko uništi kao život, da ti kao sroza, mislim, stvarno, ne znam koje pare to mogu da plate. Da, oni su se bukvalo spanđali, navodno, dok smo mi bili unutra, a ja verujem da su oni mnogo ranije skontali, poznavajući profil ličnosti mog bivšeg partnera, koji je takav da tešili su jedno drugo pa na kraju. Tešili se kao otvorila se ljubav. Ok,
nek su živi i zdravi, ali šta ti kažem, znaš šta je najgore? Što taj isti moj bivši mene osuđuje za reality, za ovo, za ono, a smatram da su oni uradili još goru stvar. Kako je izgledao trenutak kada si saznala uopšte da... Ja sam, meni je mama rekla unutra, ja sam znala. Intuicija, ja sam znala da su oni zajedno. Niko mi nije rekao. Niko mi nije rekao, ja sam znala, rekla sam mami, jer Uraš u fazonu, on se ženio i samo sam se nasmijala i znala sam po maminom pogledu, mama meni rekla su oni zajedno, ali ja sam već znala. Ja sam znala, znam njega. Jel ti to kao u jednom trenutku bilo jezivo, smešno ili bolno? Bilo mi je sve u jednom momentu. Onda sam rekla, mislim, poznavajući, opet kažemo, bivšeg, znam koliko je osvetnički nastrojen, znam dokle može da ide, znam kakva je njegova režija, tako da me negde nije iznenadilo. S druge strane, bilo mi je bolesno, a onda sam kao rekla, ja sam svašta radila, bila sam ljubavnica, ali, izvini, oni su ispali još gori. Jel misliš da je to njihova neka osveta zajednička? Pa možda su kroz osvetu, mislim da je odgovaralo oboma, a da su se možda umeđu vremenu, našli. Ali kao, zamišljam scenu, njih dvoje se smuvali, bivši i bivša, i gledaju vas dvoje u reality i kao, vidi. Pa vidi da je normalno, nije normalno ništa. Pa da, nije realno. Normalno, mislim, nenormalna je cijela situacija. Samo ne želim da, to što sam doživjela, kažem ti kao, šta sam ja radila, bila sam ljubavnica. Za mene su moj bivši i njegova bivša napravili još goru stvar. I za nas sve, i za našu decu, i sve. Znači, mi jesmo započeli sve to, napravili to, ali ovo što su oni uradili, to mi je bio vrhunac, to mi je krajnje. Sad kad si spomenula decu, zanima me šta se tu dešava posle realitija, koliko sam ja ispratio kad ste davali intervju, tebi je tu nekako krenuo pakao, tebi bivši muž ne da viđeš dete ili ima problem sa tim? Pa nije mi dao da je vidim, bilo je čupavo. Jako teško i teška komunikacija s detetom, ja sam živela za taj dan da izađem. On je negde mene jako osudio zbog tog ulaska i svega. Mislim, bez prava na osudu. Jer, znaš kako Dejane, kada bi mi neko bolje rekao od mene nešto, možda bi i savela glavu. Ne možda, nego bi. Ne bi mi bilo sramota da kažem svaka čast, ja sam bolja, ti si bolja od mene, ispravniji si. Ali gori od mene kada me osuđuje, to ne prihvatam. I prosto mi nije ni jasno kako može neko gori od mene da govori evo radila ovo, znaš, majka si, ovo si, pa i ti si tata. Znaš, dosta, to ne volim kod ljudi, generalno, samim tim ni kod njega, jel? Ušla si u reality, što si ušla, što sam ušla, a ko je mene pitao kako sam ja živela, što rekla ja da narod pita, što nisi čistila zgrade? Pa sestro, ti čisti zgrade, ja dok mogu bolje, ja ću bolje. Poslove, situacije, mogućnosti, razumeš? Ne osuđujem ništa, nemam predrasude i mene nije sramota da radim neki posao, ali ako može bolje, jel? I ne mogu ja skupim na gomili pare za godinu dana normalnog posla, državnog, ono što bi skupila u realitiju, jel? Stvarno mi je namera bila da obezbedim sebe i svoje dete. Nije mi bila namera da nekoga povredim, da nekoga unazadim, da povredim niti bilo koga oko sebe, a kamala i sebe. Koliko onda sad teška ta borba za starateljstvo? Teška. Zato što ja sam stvarno snimao dosta emisija i uvek negde stanem na žensku stranu. Opet svako dete treba većinski da pripadne majci, zato što majka je majka. Jeste, ali evo, realna sam i ne kažem ja da su sve majke podobne za decu. Naravno, ima dobrih očeva, divnih očeva, mnogo više zainteresovanih za svoju decu i često to i viđam. I ja nisam znaš, žene. Ja volim žene, normalno, mislim, žene, neću sigurno braniti muškarce, ali sam realna, razumeš? U mom slučaju, ja sam bila prava majka, kako treba da bude. Jednostavno, samo sam se našla u nezgodnoj situaciji, životno teškoj, finansijski, i odlučila sam se na taj korak, razumeš? I to je sad jako veliki greh. I to mene nije oprošteno i zbog toga su me osudili, znači, kao da sam ubila čoveka. Dovoljno je meni bilo teško bez nje da i mene još neko stajao na ranu. Razumeš? A nek se, kako da ti kažem, ne mogu gledajući ruke od života. Ja sam išla samo za borbu. Možda to nije pravi izbor. Možda neko kaže ja mogla ono. Haj sad mogo sam, mislim, znaš, svako može svašta, ali... Problem je samo što si ti bila ekranizovana pa ljudi mogu da komentarišu, ali pitanje je drugi život kakav je. Evo, napisala sam mi neka žena, još smela sam se juče, kaže, otišla pod ostrog da se ispovede. Ja napišem da jesam.
jeste vi se ispovedali šta ste sve radili u životu? Mislim, znaš Da, mislim, jeste, pitanje je jako koje. su mi jadni ljudi, razumeš, ali nevezano za ljude, kao ljude, ima divnih ljudi, to sam htjela da kažem da, ja sam bila jako razočarana ljude u realitiju. Ja sam rekao, zar je moguće da je ovakav svet, znaš. I onda kad sam izašla napolje, jako sam puno podrške dobila. I istinske podrške. Tako je puno dobrih ljudi. I rekao sam, Bože, hvala ti. Bar sam shvatila da i dalje ima jako dobrih ljudi. Onako, ispravnih, požrtvovanih, istinski su bili uz mene. To su poruke, podrške, kao majke, plakala sam kroz te s porukama, jer razumevanje čak i očeva. Da. Čak i očevi su mi pisali koji imaju problema sa ženama vezano za decu. Ja uvek kažem, kakvi god odnosi s muškarcem bili, deca ne treba da se mešaju. Jesi uspela to da rešiš sa bivšim mužem? Vidi, rekla sam ti, ja prvi put pričam s tom posle dužeg vremena o ovoj temi, jer su mi zamerili sve moje izjave na televiziji, znači da li su to tužbe ili mi zamera i zamera mi se, ajde. Tako da ne bismo imala puno o tome ni da pričam, još traje borba i ja se uvek nadam i verujem najboljem i to je to. Šta ti kažeš? A šta, on hoće da dete pripadne samo njemu? On hoće da njemu, ja želim da bude sa mnom, da bude kao pre što je bila. Ona je sa mnom odrasla i ona od prvog dana svog rođenja ona bukvalno je bila pauza samo taj trenutak kad Drugo je da ona si nije otišla. živela sa mnom, pa da sad ja hoću odjednom starateljstvo. Ne, ja sam bila staratelj potpuni i provela sam s njom sve. A kako, sad, jel viđaš? Viđam. Jel ima kao neki period ili možeš kad hoćeš? Pa, jako komplikovano, ali to moraš sad da se dogovaraš sa njim. Ne bi sad ni da ti, pa ne, sve Ne, preko okej, suda. ne, znaš šta, nemoj da bi ti bio neki problem. Ne bih volila nikakve probleme. Viđam je, čujemo se, bile smo često zajedno, sve u redu što se toga tiče, ali nije u redu jer, znaš. Da. A šta se dešava kod Milovana? Milovana večerka je, oni su dobili pola-pola, Dobro, ona je već i velika. Da, ona je velika, kod njih on nema nikakvu komunikaciju sa bivšom ženom, baš nikakvu. Dete već veliko i sve se dogovaraju, jako lepo. Mislim, vidi, faktički njegova ćerka živi s nama. I jako se lepo slažemo i lepo funkcionišemo. I to se tako slažeš, da. Stvarno je dobro dete i stvarno me zavoljela, jako sam se bojala, da će me mrzeti, razumeš, jer Da, kao mislim, 1000 razloga. Mogla je, da. Ali ne, i to nije veštački, to je baš onako prirodno, spontano i baš smo kao su 100 godina zajedno, stvarno, nema problema. Vidi, na primjer, kao sad dok pričaš, to kao stvarno mi se slike u glavi, kao u realitiju si, onda to ono što sam rekao i na početku najvi, ljudi ne shvataju da posle realitija stvarno postoji život i onda ti vidiš koliko se u stvari mimo realitija i kamera stvarno odvija nešto. Znaš, izlaziš i samo te šiba informacija, jedna, druga, treća, peta. Najlakše ovima što nemaju nikog i ništa, odjavi stan, džakove, brate, i milina. Ne, sačekalo je nas jako. Mi smo bili jako loši. Koliki stres si proživjela posle realitija? Joj, ne znam, veruj mi, mislila sam da neću izdržati. Da ću da, svašta mi je padalo na pamet. Mislim, nisam labilna ličnost, ali nikad u životu se toliko slabo nisam osjećala kao kad sam izašla. A sad se osjećam toliko kao tad slabo jako. Da, ojačala si, dobro, evolucija. Ne, znaš šta, znaš li takav sam tip, mislim, hvala Bogu što jesam, jer, znaš, ako, kako kaže ide, ili imaš buda ili ideš u školu? Da. Nezgodno je, zato što stvarno kad te sastave problemi i dok nekako ne ojačaš i nekako ne staviš sve to, prvo moraš sudbine, desit ćeš što se desiti, možda se naklatiš na glavu, treba samo da budeš... Pa relativno sam se Dejane brzo poravila, evo sad... Koliko je prošlo od realitija? Neću da spominjem neke javne ličnosti koje pratim, koje su mi drage, koje su bile u realitiju, pričali su da je trebalo godina i godina da dok se porave. I godine, i psihijatri, i psiholozi, i stvarno to nije... Ja uvek kažem, znači čovek da se potpuno da se oporaviš od realitija, da nekako se sve gurne na stranu, da se nekako živi normalan život, treba minimalno 2 godine. Znači da ti nekako poslužiš sve da više nema taj, na primjer ja sad mogu da upalim. Misliš skroz da si... Da si baš čist. Da, pa ja sam već negde u toj fazi, mogu reći, ali sad drago mi čujem to, znači da će to skroz da se... Da se ono baš iščezne. Da se išistiš. Koliko je prošlo od tvog realitija? Pa, ja sam bila prošle godine. Pa godina dana, jače. Da, stvari, pa da, cijela ova sezona. Cijela sezona i godina. Zadovoljna sam za godinu dana kako sam napredovala, na kakvom sam dnu bila. Jesu ti se otvorila neka vrata posle realitija? Ima mnogo prednosti, ima. Neću da to pričam. A koje su mane? Daj mane. Znaš, daj loše, pusti dobro. Mane su što
ćeš uvijek biti, mislim, meni, Dobro, da, ti si znaš šta nekako- kažem, umret jednog dana, bar će ostati nešto za mene, da me svi Da, me da, znaju, da. da li je loše, dobro, znaju me tako kakva jesam. Jovan Jovanović zmaj ostaju dela. Da. Mislim, nažalost, svako može biti poznat, samim tim i ja. Pa dobro. Ali nije to tako loše, ostaviš neki trag za sebe u životu, znaš zašto si živeo, desi se život pred kamerama, nije to mala stvar, to su igre bez granica, to je reality, to uopšte nije zemancija, uopšte. Nije. Tako da, šta ja, kad kažem, ja sam to prebacila iz negativnog u pozitivnu stranu. Tako sam namestila u svojoj glavi da je to jedno iskustvo, da sam ja jaka ličnost, jer sam ja to preživela, izdržala sam od prvog do poslednjeg dana, tu sam živa, zdrava, nastavila neki normalan život, treba to sve i moći. To ti isto kao kad ne može da ostaviti drugu i ne može. Da. Razumeš, ne može i tako mu ode život, jer ne može. A ja sam sve to negde prevazišla i mogu, idem dalje, razumeš? Da. Život, deo života, period, idemo na bolje, menjamo se na bolje, poboljšavamo neke stvari, ne želim da radim stvari koje sam radila, znači naučila sam. Jel ti prolazi još nešto na koje, na primjer, neke stvari te asociraju na reality, nešto što te zaboli, ili imaš neke, blago reći, traume? Imam. Mislim da imam. Šta bude što te najviše kopka iz perioda reality? Žao mi je što nisam bila taktična, što nisam bila pametnija, što sam dozvolila da nepromišljeno dozvolim da me ljudi gaze i da izvidneš na izrazu, mislim, ja sam žena uvek koja je bila direktnog jezika, da pišaju po meni, a smatram da sam mnogo veća gospođa od većine ljudi tamo. Da sam pre svega mnogo veći čovjek od 90% učesnika. Čovjek, gospođa, žena koja je prošla mnogo toga u životu, koja može da da nekome savjet, baš zato što sam prošla, ne ono, znaš, kao, ti si to radio, ti ne možeš da kažeš. Ja mogu, jer ja sam to radio, više ne radim. Da. Znači, ja mogu i ja volim da primam savjet od ljudi koji su prošli, naučili i ne rade to više, jer takav je najkompetentniji, ne? Jest. Razumeš? I onda ja sam prošla svašta što tu, borila se, bila samostalna, živela, voljeli su me ljudi, uvek sam bila u centru pažnje, mislim, ja i dan danas sam, harizma je čudo, ali da doživim taj neki fijasko, ne znam kako to da nazovem, životni u tom nekom momentu, da se sve obrušilo, tamo ti se sve desi nekako. Da. Sve, brate, i ono unazad, imaš osjećaj da ti se sručilo sve na glavu. I ko treba i ko ne treba i sve se I onda pojavi. nisi ponosna na neke stvari koje sebi dozvolio. Što sam bio slab? Što sam rekao tako ružno? Što sam uradio neku promiskuitetnu stvar na televiziji? To mene sve jako bolelo. Ali sad više ne. Razumeš? Ali ne mogu reći da sam ponosna na neke stvari. Da. Ne mogu reći, mislim, bilo bi bezobrazno A da kažem. kad pričate ti, Milovan, je li vam sad s ove tačke gledate žao što ste jednom drugom sve rekli u reality, šta ste radili? Da. Ili na to gledate kao neka lekcija? Ne, kakva lekcija? Takva lekcija nikom ne treba. Ne želim nikom takvu lekciju. Oboma nam je žao. Znaš, mene su bukvalno, ja nisam žela da pričam loše. Mene su Pa vučete, idemo. Pritisak sam. Pitanje novinara, stani na crtu i... Vršenje pritisaka, ja sam jako, imam manu jednu, pored moje inteligencije, lako sam manipulativna, znaš. I te moje emocije me načine često ispadnem glupa. I sva moja pamet ode u vodu. A imam je. I onda lako me je izazvati, razumeš? Reci, ja nisam tela, znaš, neću budem kao on, ma šta nećeš, ono kao, idemo. Što ti njega žali, kao, čega se ti plašiš, kao, gde on tebe vidiš što on sve govori. Na što su mi i tako 10-15 ljudi svaki dan i ja Da. U stvari padnemo pod utjecaj drugih ljudi. Ali nije granica, znaš, jedan dan, drugi dan, peti dan, prva nedelja, druga nedelja. Nisam od kamena. Da. Jednostavno tamo su najjači pucali, pa znaš sve, mislim. Pa ja bio iz rezvare. Pa evo, ti si pametan dečko i jaki, stabilan i znao si da im uzvratiš, pa opet si pokazao najveće i slabosti i doživeo tamo teške stvari. Jednostavno nisi od kamena čovek. Oslomite. Razumeš? Mislim, jedino može neko ko je stvarno, ja ne znam, kakav nije čovek, nego vanzemaljac da ne doživi tamo. Ili neko ko je vrhunski glumac, ko može da glumi 10 meseci. I ako to može neko... Ili neko kome su se poklopile kockice, pa nema ni pitanja, nema dosta ljudi dešavanje. tamo poslovno to gleda, razumeš? Biznis. Radi stvari. Kako si gledala, znaš, da ne zaboravim to, kako si gledala na to kad je majka ušla u reality? Dobro, me srce nije opalilo kad je ona ušla, znači nisam očekivala to. Zamisli prvo on, pa onda ona. Pa ko će vi još ući, šta je ovo? A ja sam bila jako izgubljena. Samo sam plakala, svaku noć sam plakala pod jorganom i
ono, ne znam. Jel ti majka došla tad kao podrška u smislu imaš nekog svog, bit će ti Pomogla mnogo mi je. lakše? Ili Znači, ti otežalo, znaš, ne možeš, neko će ti napasti mamu, Vidi, neko će joj reći. I jedno i drugo. Kažem, ima samo zamislite da je tvoj otac ili majka da su ti ušli. Ja bi se ne svestio. Znaš šta vidi, to treba i držati, iskreno. Ali s druge strane bila mi je, ostila sam se malo lakše kad je ona došla, neko moj. Znaš, majka je majka. Pa To je jest. taj osjećaj koji... Ali ono opet moraš sad da se boriš za dvoje, znaš sad da neko ko nju napadne. Jo, jako sam se bojala da neko nju ne napadne. Jako, ali ona je isto fino. Namestila se ona za reality vrhunski, svaka je čast, Da, Boga mi. jeste. Jel planiraš možda ili da li bi ušla u ovu novu sezonu? Elitu 10? Ne, Nema te cifre ili imam prioritete druge. hoćeš da kažeš koji su? Pa, dete. Žao mi je što sam, žao. Da mogu vratim vreme, ne bi ušla zbog nje, ali to je tako moralo da bude i ko zna zašto je to dobro i tako gledam na to, ali znaš kako, u životu ti neće reći ni 10 dana hvala, što možda ti nisi otišao u tom momentu, mogao si, imao si mogućnosti ili neku dobru ponudu i jeste to vrlo nezahvalno, ali ta odvojenost od nje, to je mene... Da. Ne, svaku noć sam sanjala je. Jednostavno, to ne može nadoknaditi nijedan novac. Malo ću se pomoćiti u životu, ali da znam da mi je ona tu. To je jako teško. Žao mi je što se kroz sezone dešava sve više da dolaze Dolaze majke, roditelji, znaš šta, ne treba osuđivati jer roditelji je najteže. Kad ti si mlad i kad nemaš decu, ti brineš samo o sebi. A kad još jedno biće, ti non stop brineš. To je konstantna briga. Čovječe, ja spavam, ja razmišljam kad ona poraste, pa kako ću ja njoj, priuštiti ovo, pa kako ja njoj da usmerim na pravi put, pa kako hoću li ja moći, hoću li ja imati. I ti, znaš šta, roditeljstvo je bolest. Emotivno se razboliš. Mislim, to zvuči možda, to je istina. Tvoje srce počinje da jako kuca. U svakom smislu te reči kada dobiješ dete i ta briga i odgovornost prema detetu je borba bez granica isto. Samim tim i taj moj ulazak u reality, to je borba za sutra. To nije napuštanje i ostavljanje, ali dosta ljudi to kažu, evo otišla, ostavila dete, znaš, to isto bole i majke puno u realityu i očeve, jel? Ne brine za decu, nisam ja ostavila moje dete na ulici, znala sam ja dobro da... A znaš kako to govore uglavnom kada sad da si ti ušla opet sezonu za sezonom, pa kao šta ti možeš realno da vidiš da je to u mjesec dana još postoji i emisije, znaš, i onda kao postoje osobe koje konstantno se vraćaju i onda ljudi koriste to kao komentar da bi nekog povredili kao šta ti hoćeš mi kažeš kad ne vidiš dete. A vidi, jeste, ima ta smisla od strane ljudi kad kažu 3-4 godine si dejane u realityu, a nisi s detetom. Ajde jednu. Ajde i kroz par godina opet neko, ako baš, znaš, ali provedeno vreme s detetom je neprocenljivo. Znaš me, jer bi smela da uđeš ponovo u reality sa Milovanom? Vidi, da nije situacija kako jeste ušla bi ladno u reality, ja svima kevu, znači ne bi bila ni gladna ni žedna, ne bi nikom ostala dužna, ne bi razmišljala da li će nečiji fanatici meni da pišu poruke i rekla bi svoje mišljenje, jer ja imam mnogo toga da kažem i jako dobro procenim ljude, ali znate šta, tamo baš i nije dobro biti tako direktan i iskren. Jer tamo se mnogo igre se igra. Jeste, to je prljavo se reality, igra. Da. I sad ja mogu budem čist igrač, ali nema to toliko, ne vuče, razumeš? Kad bi bilo čisto, fair play, Boga me, to bi bila igra. To bi bilo cepanje. Vidi, to je cepanje. Znam moj ukus. Ali dobro, na kvarno nije lako. Lako je biti loš. Da bi bio dobar moraš da se potrudiš. Za loše ne moraš da se trudiš. Ljudi često se odaberu da budu loši. I zato imam problem sa na primjer ja, svaki put kad sam bio loš, drzak, bezobrazan, sa gardom, sa stavom, kineski zid je ispred mene, ne može niko da me dodirne, tad sam bio u smislu, ne kao srećniji, nego bez problema. To je istina. Prvo, razmislit će da li će da me pita neku glupost. Da li uopšte spoljni svijet ili neće me pitati glupost. Neće niko pokušati da me prevari, ali zna da ide odmah odgovor katana. Imaju taj osjećaj, imaju osjećaj za pristup. A kako sam postao sve blaži i blaži, ajde pusti, nema veze, pa vidjet ćemo, ajde čućemo se.
takva pitanja dobijam, podpitanja, šta su ljudi, ja kažem, da je u stanju neko da me tako, da hoće da svesno da me prevari i pravi me neko glupim i ja sad kao, pa nemam pojma, a zna, a ne mogu, i onda dobro, i dozvoliš. to se s godinama isto, evo sad ja, na primjer, to što pričaš isto, znači copy-paste, ja sam ceo život birala da budem bolja. Mene čovjek gleda u oči i laže me i zna da ja znam da me laže, on me i da me laže. Da. Jebote, ko si ti, ono. A ja, sramota me njegove sramote i zbog njegove sramote ja ćutim baš to što si ti rekao, pa dobro, ajde, kao, znaš, šta? Sad, beži, bre. Upravo si, naravno, što kažu, ajde, ono, površinski, kažu, kad si govnom poštuju te, ali nažalost to je istina, to je jako žalosno, za mene je to jako žalosno, da te cene, mada naša ideja nije baš ni tako. Poštujte ljudi kad si korektan i dobar, sad jedino, sa lošim ljudima treba napraviti taj gar, to što kažeš. To da ne može svako da te zajebava, da svako da te maltretira, kad pokažeš si dobar, loši ljudi te gaze. Ne kažu džabe, dobrom čoveku loše živo blato. A lošem, čekaj sad, kaže se mora sad ovo jako dobra rečenica, lošem čoveku dobar je slamka spasa, a obrnuto živo blato. Jeste. Znači, neće loš čovek, ne idu, na primjer, dobri muškarci sa dobrim ženama, ne kažem. Uglavnom, psihopate, na primjer, biraju dobre žene. Ja sam to doživjela i naučila, ali treba da prođe od pola života da shvatiš. Ali nikad nije kasno, neko ne shvati nikad. Psihopati treba neko ko je lako manipulativan, dobrica neki i to. Neće mene gaziti u realitiju dobar, nego me gaze ovi što vidi da sam ja mekana i mogu da je gazim i boli ih uvo. Jer tebe dobar neće gaziti kad je tebi loše, razumeš? I lošem čovjeku ni ne trebaju dobri ljudi. Trebaju mu za gaženje kupusa, isto baš kao što u realitiju, razumeš? Da. A najgori su ti potopšete po leđima, kuku, majko. Znaš, i onda vidim da si mekan i onda razočaraš se u ljude. Vidi, mogu ja da gazim, kad je nekom loše, ali meni, brate, žao. Ali što ti kažeš, treba uzeti neki stav i ja s tim slažem sad. Boga mi više nija nisam onako... Ali tako je vreme došlo gdje god. Ja dodam u prodavnicu. Šansa se posvađam sa kasirkom na 100%. Nisi ljubazan prema meni. Ja odmah se posvađam. Napravim skandal. Neću da tolerišem bez razloga. Ja uđem ljubazna, ti neljubazan. Izvini gospođo, gospodine, možda vam danas nije dan. Ne radi vam se vaš posao, ali ja nisam kriva. Primer dajem. Ne volim da neko bez razloga da. I jednostavno moraš da imaš stav. Ne kažem ja sad ispalo da ja se posvađam za čas posle, a kada je neka nepravda situacija na ulici, mene nije brino, me neko umrem, ali ja ću se isterat svoje. Nisi fair, nisi pošten i, znaš, i pravda je najteže izgurati. Da, ja kad počeo da budem pravedan, pa na kraju uvek budem donji. Ali kako je zadovoljstvo biti nepravedan? To se... Da, ljude koji hoće da isteraju pravdu, nagrize kada se dešava neka nepravda, ne reaguju. Ja gde god odem i kad vidim nešto, meni bude mučno, ja ako nisam odreagovao u tom trenutku, ja cijeli dan razmišljam, pa mi ovako želudac, pa me saja, pa što nisam, trebao sam možda da kažem, možda da odreagujem. Ali znaš šta, zvuči glupo, ali meni je dobro i s mojim bolom. Ja se nosim i sa mojim bolom. Znači, mene kada ljudi gaze, mene ljudi daju snagu. Ja u tom momentu padnem, ali oni meni pomažu da ja budem bolja. Loši ljudi meni pomažu da ja budem bolja i da se ja više borim i da ja više grizem. Da nema loših ljudi, ja ne znam. Da su svi dobri, mislim, ja bih volela, ali to je nemoguće. Ali stvarno ti ljudi loši pomažu. To ja kažem uvek, pozdravljam sve drage ljude, ali ove što me ne voli, njih pozdravljam, jer neko njima mora da pruži ljubav. Isto mora neko da pruži ljubav. Tako je potrebno sve negativce koji sada gledaju, znaš? Da, ja vas volim, kao, opušteno, mrzite me, ja vas volim, ali stvarno imam srce za ceo svet. Ja volim i one koji mene ne vole, jer ja ne znam šta znači trovati se, sebe, mržnjom prema nekome, kao u mene ne voli, sad će ja njega mrzim, kako to ne postoji kod mene. I znaš šta, ta pravda je teška, ali meni je dobro sa ovom sobom, ja se osjećam dobro. Ali imaš nekog iz realitija koga si onako zamrzela, koga ne podnosiš? Pa, ja ne mrzim nikoga, ali... Dobro, je li ima neko u realitiju s kim nikad ne bi mogla da sedneš? Ja ne sedim ni sa kim iz realitija. Ko te najviše razočarao iz realitija? Pa ovi foliranti što su kao dobri, u stvari nisu, znaš šta? Jesi ostalo dobra sa nekim uopšte? Pa jesam. Evo, čujem se sa jednom, na primjer, Čolić s vremena na vreme, iako smo imali gadne svađe, ali jednostavno imali smo i neku vezu dobru, ima stvari koje se meni dopadaju kod nje i obrnuto čim s vremena na vreme. Ništa duboko, Dejane, sada nešto, znaš da se druženje neko preterano, ali eto da kažem u korektnim odnosima.
i s mnogo njih bi bilo u korektnim odnosima, ali nisam želela. S nekim ljudima bi i popila kafu, ali valjda me ti ljudi podsjećaju na to i onda nemam potrebu. Ali govana tamo ima masa i pamtim mnoge. Nisam te pitao, s kim si se najviše svađala u realitiju? Sa svima. Skoro. Jer ima neko baš onako da pamtiš te rasprave? Ima ljudi s kojima nisam, ali mali broj. Pamtim svađe. Jelena Marinković koja me urnisala, zlostavljala faktički. Svađala sam se sa Krčavendom i sa Sandrom i sa Lukom i sa Ivanom i na kraju krajeva i sa Milovanom. Sa svima sam se svađala, ali najogavniji prema meni recimo negde bio bebica. Stvarno? Da. I žene. Većina žena. A šta moj Beboni? Joj, moj Beboni. Pa vidi, Beboni je vrlo inteligentan čovjek i on je dobar komentator, ali brate, nikom nije rekao u životu toliko puta kako on. Ja ne znam, znači ono kad te druže upre, znači tako on, nije mi ni sa kim padala lepo svađa. Razumiješ, teretno sam se jednom posvađala gadno, bolelo me, baš mi bilo teško, s Krčavenom sam imala gadne svađe. Tebi imati želudac za svađe, nije ono samo vidi, posle... ja se i svađam, ali ja kad odem u kraj, meni je loše. Razumeš? Meni to boli. Ok, prezenci čovek, ali ne želim da dođem u situaciju s ljudima da moram. Ali vidi, nije da meni kažu sa strane ljudi, ja kažem nisam ja za svađa. Ljudi kažu, znaš što ti Boga mi svađati? Mislim, kad neko mi poslanik da neku moju svađu i Boga mi, kad gledam sebe, ono, kao tu sam ja, dobro se ja svađam, znaš. Samo nisam toliko gadna kao što su većina. Jako su gadni. Surovi. Previše su surovi. Joj, kakav sam ja. Ja više narodski, ono je... Ja sam bio najgori ikad, ja sam imao problem. Ljudi su bili ljuti na mene, pa ja nikom opsovao, ali ništa. Ti si to... Ali su ljudi, oni su, ja i dalje imam ljude... Izludiš ih, da, ja i dalje imam ljude kojima su neke mnogo gore stvari rekli. Ja ni upola, ali ne mogu da sažvaću to što sam rekao. Da li ja kroz to neko izlaganje... Imaš to u sebi, ja se sećam da ste gledala, znači ti kad mu ga šuneš, brate, kao nešto, ne uvrediš ga nešto stravično, neku gadnu reč da izgovoriš, ali ti ga uništiš. To je već neka tvoja mentalna strana, dobra, moćna, koju posjeduješ kao čovek i to je jako dobro što imaš a u sebe. A samo za reality. Ne samo za reality, za život je ekstra. Ja, na primjer, nemam to da znam da mu ga šunem, ali mogla bih, ali nekako, znaš šta mene to smara? Ali pazi, evo sad sve vreme pričamo, komunikativna si, imaš dinamiku u izlaganju, retko ko, uglavnom je to delimično ravna linija. Šteta što se nisi negde prikazala kao i komentator. U suštini u realitiju najbolje prođe komentator. Ja sam počela tako. I to je važilo za mene. Kao komentator. Dok se moj život nije... Razumeš? Nije došao na komentarisanje. Jer ja kao komentator bi zaista bila vrhunski. Ja nema šta, ja stvarno sam prošla toliko toga u životu i mogu da kažem. Ja osjećam ljude, ja tačno znam ko je s kim na silu, ko zašto, zbog čega, da li je interes, da li je posao, da li je strast. Ja tačno znam ko kako diše. Što više znam, gore je po mene. Jer ja kad sam par puta komentarisala, 30 ljudi ustane na mene i vređaju me. Od mog deteta do moje porodice, majke, oca, plemena i svega. I eto, moje srce ne može da izdrži. Ja sam izdržala, ali mene to boli. Čekaj, ja komentarišem i ti možeš mene. Ali postoji način na koji treba. Možeš da komentarišeš lepo čoveka, a da ga negde ne urnišeš. Da. Jel? Pa jest. Ali tamo i kad fino gledaš, ne voli niko. Vidi, ljudi najteže podnose kritike, to i ja ne volim, ali ja još to podnosim. Neki ljudi tamo kao istukuje nekog. Pa brate, i ja bi istukla nekog, ali nisam. I sad ti si jači od mene koji si ga istukao. Ne, ti si slabiji. Treba izdržati da te neko zlostavlja psihički, a da ne digneš ruku na njega. Pa nije? Kao neka su ga istukli, sada ne naglašavam koga i zna se već ko je pretučen, ko nije, ko je šta. I kao neka ga je. Pa brate, šta neka ga je? Izdrži ga, bajo moj. To je snaga. Stvarno treba snage za reality. Treba snage za reality. Ljudi misle, najgori su mi kad kaže, duđe, ali brate, taktičar, ja ću dobro je tamo. biti, ti si stvarno bio, ali ja bih se desi život u nekom momentu. Džabe ti i taktika, i pamet, i iskustvo, džabe ti sve što posjeduješ ono dobro i kvalitetno kad se desi tamo život. Da, kad te šure ono informacije i sekunde do sekunde. I tu nema šta, i to svaki čovjek bi tu negde poklekao i napravio grešku i pokazao sebe u nekom lošem izdanju i to je stvarno život, mislim, nema tu šta. Može priča ko šta hoće, niko ne gleda reality, svi ga gledaju, svi sve znaju i dođe su mi ti ono kao, znaš kao, to je ispod časti, ne znam, ne druže, nego ti nemaš muda. Da. Znaš, definitivno. imaš ljudi koji bi ušli u reality, da li dupe da izvineš, ali nema herca, pod jedan, pod dva.
nikoga ni ne zove da uđe. Prilike. Po 3, nema ni harizmu, a kamali da bude tamo, razumeš, ono, ne može svako ni da bude učesnik, jel? Mislim, mi smo dali materijala. Koliko njih uđe pa ispadne posle 7 dana ili bude celu sezonu ni ne znaš ko je. Mi smo imali jedan film, evo ti, evo sad ja, moj život, to je kao jedan film. Ti si dao materijal, zvuči ružno, ali... A dobro jeste. Ali jeste, ti si dao za reality. Ja sebe smatram da sam ja dala za reality. Jel hoćete reality? Evo reality. Mislim, spontano, ja sam dala. Ja kažem, ja želim da glumim u seriji nekoj ili nekom filmu, to mi volela, to mi je ostala želja, posle realitija. Jako bi volela da se oprobam u glumi. Ono što da ne. To mogu sve žanrove, naravno, sem onih 18+. Ali dobro, pazi, bila si pred kamerama negde, ok, nije ista kamera, ali kad se oslobodiš pred kamerama u realitiju, smatram da negde svaka kamera ti dođe isto. Ja više nemam osjećaj. Jednom je rekao Baki, Bifri mi je rekao jednom kao, ali pred kamerama si. Ja kažem, boli me uvo, gde sam. Druže, ja sam ista, ovakva i privatno. Jel postoji nekad, možda ćeš se opet nekad naći u realitiju, jel postoji neka stvar koju nikad ne bi uradila? Pa sve što sam uradila. Dobro, ne možeš sve. Bila bi i dalje jer vjerojatno ja ne mogu drugačije, ali neke stvari ne bi... Da možeš da promeniš nešto, šta bi promenilo? Pa znaš šta, kad kažem ne bi bila intimna, i to lažem. Ne bi bila s partnerom intimna. To mi je onako nešto malo Cringe. Pa da, znaš, ali živiš tamo, razumeš, majku mu poljubim, gde od krvi si i mesa, čovek si, razumeš, mogo bi da izdržiš, da gledaš neki svoj ugled. Ali znaš što je, najviše mi se smučilo, i tu mi pukao film, smučilo mi se život od ljudi tamo koji, brate, stvarno glume 10 meseci. On je sebi zacrtao ili ona, da će 10 meseci neće spavati ni sa kim, bit će dobra, bit će poštena, pričat će samo pozitivne stvari o moralu, kako ona patrijarhalna, kako je ispravna. I brate, neki ljudi se stvarno toga drže. I to prođe kod naroda. To stvarno prođe. I meni je to fascinantno. I taj lik koji je totalno pogrešan, on u narodu ispadne totalno ispravan i ljudi se njemu dive. A u stvari to je najgori čovek. Jeste. Mnogo takvih likova ima. I to, znaš šta mi je tu fascinantno? Ljudi! Slušaj, a to misla za mene. A ne, zašto? Da, ne, ja sad, kao ljudi iz realitija, za mene, ja tačno imaju osobe, ja sam dobar sa svima, 99%. Ja tačno znam od svih njih kome nikad u životu neće svariti, zato što imaju mišljenje da sam ja mnogo loš i kvaran i da ljudi ne bi trebali mene da vole i gotive i da ja ne bi trebao da imam ovakav život kakav imam, zato što sam ja po njihovim tim nekim kriterijima zao. Ne, nego te se plaše. Suštinski... Plašite se zbog te tvoje inteligencije i to kako ćeš im uzvratiti, a svi znamo kako uzvraćaš. I to je jedan najopasniji način uzvraćanja, za mene najinteligentniji, najbolji, jer džabu što mi radimo, većina, to je a mentalna igra je stvarno koju ti imaš, oni se plaše tebe. Ne mislim oni lašu tebi. Čak mislim da oni koji nas kude da oni nešto svoje vide u nama i da u stvari se nama dive. Znaš, majke mi... Idealizuju. Da, mislim, ja kad sam bila mlada, uvijek sam govorila, vidi ovo, ima silikone, fuj, a u sebi se mislim, šta bi dala da imam grude. Mislim, pričamo realno. Znaš, uglavnom ti osuđuju ljudi koji bi volili baš ono što si ti. Jeste. Često, ne kažem da je uvijek tako. Znaš, nikad te bolje neće osuditi. Nikad. Nikad. I ljudi, nemojte uopšte da se cimate šta vam ko kaže. Jer pogledajte samo ko vam kaže. Opet kažem da je to neko bolje. U redu, skidam kapu. Brate, ti si za mene gospodin. A kako ja znam da si ti gospodin? Ko kaže da ti... Ja znam o tebi samo ono što si ti meni rekao. Ko smo mi u stvari? Šta mi znamo jedni od drugima? Razumeš? I toga ima. Ali okej, ako ideš nekog gospodče, nikad nije varo, nikad nije ništa, ceo život pošteno, ali mislim, ko to garantuje? Ali ako je neko stvarno ispravan, bio veran u životu, pošten, u svakom smislu te reči, skinula bi kao. I rekla bi, ja sam za tebe grešnica najveća. Ali korih od mene grešnika, ne. Da, boga mi. Znaš kako, svi su pošteni dok se nisu našli neko... Znaš kako, bez kamera su svi idealni. Ono kao postoje svet gde nije bilo kamera i kao da su svi živjeli u nekoj bajci, sve je bilo tako divno i bajno. Onda kako je napredovao internet, sve više razvoda. Nažalost, bilo je uvek svega, samo se nije znalo. Nije se znalo i uvek, ja često patim za onim vremenom koje je nekad bilo. Kako smo mi odrasli. Sad ja ne znam koja je ti generacija. 95.
Dobro, ajte, ja sam 88, znači ja sam zarobljena između starog i novog vremena. I ja sam ti ono vazda, joj kako je nekad bilo, kako nam je trebalo malo, a budemo srećni, a sad kako deca poludelo čoveče, to se sluša, to se gleda i mi smo bili moderni i kod nas je bilo, ja sam savremena žena, zamisli kada je meni savremenoj, strašno kako je danas. Znači, a nisam ovo zato sad ne razumeš, zamisli kako je našima kad gledaju, ali bilo, ja sam pričala sa starijim ljudima, jako volim da pričam sa starijima. I kažu da je uvijek bilo svega, samo se nije znalo. Nije se znalo, da. I to je to. A sad je sve dostupno i to je to. Mislim, vidi, šta da ti kažem, sad osuđivati druge ljude, nekoga, svi imamo nekog koga ne volimo i ko nam manje drag. Ali znaš šta, sad da ja vodim nečiji život i da mene to gledaj sebe, uživaj, gledaj kako ćeš napredovati, kako ćeš ti naći neki svoj krug ljudi da ti bude dobro. Mislim, udaljili su ljudi, otuđili su se, odvojili se od vere, sve nekako postalo je stvarno loše. I onda tu ja nađem neki svoj mir, nekako učaurim se i nađem negdje gdje ću da budem srećna. Želim da budem srećna, ne želim da mi prođe život u tome ko će šta da... Jer kad bi gledao čovek na to, patio bi ceo život. Da, definitivno. Zato ja uvek kažem, želim pomoći drugim ljudima, zato što sam ja prevazišla kao mlada to, ja sam kao mlada imala jednu jaku situaciju, strašno, izgubila sam dečka na ružan, ubili su ga i bila sam mlada i on je bio moja velika ljubav i ljudi su me osuđivali jer on bio stariji od mene i mladost su mi nekako, mladost su mi gazili i ono moje dobro, predrasude su mene ubijale, pritom nedostajanje njega, sva ta situacija, živiš nekim godinama i odjednom ga nema više, ne postoji. To je sve mene vrlo mlado naučilo da ne treba me zanimaš, ljudi kažu, ali morala sam prvo da se slomim da bi naučila. Moraš 100 puta da se slomiš. Ne možete proći kroz život netaknuto, a da bude dobro, a da ništa nisi prošao. Ima srećnika. Njima neka svaka čast, ali retko je to. Malo ih je. Znaš šta, došli smo do samog kraja emisije. Jel imaš nešto za kraj, šta bi dodala? Hoću kažem, bilo jako drago, dugo nisam bila u emisiji, kada si me ti pozvao, rekao sam kod njega idem, ja tebe stvarno gotivim. Hvala ti. I moje okruženje, svi smo tu uvek gotivili, drag si, pametan si, dobar si, emisija si super, žena ti je divna, želela sam da dođem kod tebe, eto, bukvalno, ja sam bila kod moje kume u Nemačkoj, bili smo u Amsterdamu, direktno sam došla datek kod tebe, znači, eto, što drugo ti kažem, drago mi je bilo, Hvala ti puno. Mogli bi 100 godina da pričamo. Hvala važno, vrate, nikad kraj. Nadam se da neće biti nekih... Ne, bit će prilike, zato što imam ja neke ideje šta će sve raditi, tako da svakako planiram nešto, ti si i komunikativno elokventan, tako da ćemo i odgovarati neko s kim mogu da imam dobru komunikaciju. Hvala ti još jedno što si došla da gostuješ. Ja ću vam da kažete da pijete šileđit zato što je to vrhunska smola sa Himalaja, da bi bili zdravi bez obzira da li trenirate ili ne. Sa Aleksandru znam da trenira. Hvala, to. Izvoli, ovo će ti dobro doći. Pokazat ću ti kako se to pije. Vama ću da kažem da lajkujete ovaj video, ostavite pozitivan komentar, nemojte nikog da osuđujete, nemojte da imate predrasude. Svi ljudi koji su ekranizovani, komentarisajte ih samo zato što su pred ekranima. Šta bi bilo da se kamera stavi kod vas kući, šta bi tek onda bilo. Tako da, pazite šta radite, a imali ste priliku da vidite da reality, kad se završi, tek počinje život, a naravno i problemi. A ja vas ljubim i pokrivam, laku noć. Bravo, super.